Nišlija Vitomir Ognjanović 26. oktobra rano ujutru uputio se na dečju kliniku ne bi li zakazao pregled jednomesečne bebe kod neurologa. Rekli su mu da dođe od 12 do 14 sati, a tada je bio šokiran ogromnom gužvom. Ne želeći da čeka u redu, pokušao je da zakaže telefonom. Uključio je automatsko biranje i uspeo tek i 189. puta, posle 33 minuta. Zapravo sam se nervirao možda prvih par minuta, onda mi je sve valjda tog ludila postalo smešno i rešio sam da se inatim i da vidim da li ću uspeti u ta dva sata u tom prozoru da zakažem i za kad. Možda je to sreća, možda je neko zvao i sat vremena bez uspeha, možda je neko dobio vezu brže, ali ja sam, znači, posle 33 minuta uspeo da zakažem pregled za 20. novembar. Praksa je da se pregled na klinici zakazuje tek nakon 25. u mesecu, jer, kako objašnjavaju, direktor klinike tek tada ima raspored rada lekara za naredni mesec. Direktor kliničkog centra Zoran Radovanović objašnjava da problem sa zakazivanjem stvara nedostatak medicinskih sestara. I nemoguće da sestre, znači, pre svega ostave osnovni posao da budu uz pacijenta, uz mališana koji je bolestan, pa da budu na šalteru i da vrše zakazivanja. Šalterski radnici, odnosno radnici koji su nemedicinske struke, znači njih ima sve manje i oni po defaultu odlaze ili u penziju ili se raskida radni odnos kad dođe do vremena na koje su ugovoreni. Radovanović kaže da je o manjku medicinskih sestara obavešteno i Ministarstvo zdravlja, koje se trudi da na sve načine pomogne. Ističe da na dečjoj klinici trenutno rade 4 neurologa.